Pozdrav Grbulja Armija, dobrodošli na novi video. Danas pričamo o 7 vrstama HCF igrača. Iako možemo za ovaj klip da udarimo 150 lajka, mnogo bi mi značilo drugari, baš sam se potrudio i Akix mi je puno pomogao u ovom klipu, njegov kanal će biti u deskripciji, posetite ga. Ali drugari, da ne odugovlačim, uživajte u klipu. Pod jedan imamo trepera, znači treper vam je ovaj tip igrača koji će da pobegne do kuće, stoji tu da se šteka, da napravi neki trep, da stoji za trepa, da pokušava da vas ubaci u fence gateove i to će da nastavi da pokušava dok vas na kraju ne trepa i ubije, jer dobar treper je uporan treper. Drugi na našoj listi je Eogad, znači Eogad je onaj tip igrača koji kad ti uzme neki kombo, MLG prlasi iz trepa, pota se na pola srca, na kraju napiše samo Eugad. Treći na našoj listi je Toxic. Znači, Toxic je onaj tip igrača koji bez razloga kilo ti njega ili on tebe, kaže ti da si L ili S ili KS ili tako neka slična uvredljiva skraćenica. Četvrti na našoj listi je Fokuser. Fokuser je onaj tip igrača koji će tebe fokusirati tokom celog fajta, bez obzira da li ti njega hitao. Ovo se može naći kod poznatih youtubera ili non dobrih igrača. Ovaj tip igrača se može staviti i pod toksičnim. Peti na našoj listi je Haker. Znači, Haker je onaj tip igrača koji upali hak, prosto te urniše i uništi u fajtu, ti mu napišeš u message hakeru ili briši hak. Posle izvesnog vremena raspravljanja sa hakerom on i dalje ne priznaje. On će tebi reći, leđica. Šesti na našoj listi je Znojevi. Znači, Znojevi je onaj tip igrača koji će od sebe da da 110% da bi te vinu u fajtu. Bio ti da jedeš food, piješ speed, egro pluči se na tebe. Znači, stariji naziv za ovog igrača je bio tryhard, ali sada se samo znoji. Sedmi na našoj listi, ali i ne najmanje bitan, je Archer. Znači, svi mrzimo jebenog Archera, kad krene da smara sa bovom ili da te chase-a dok kajteš jer ima speed trojku. Uff, znamo svi kako je to, ne trebam više ništa da vam pričam o Archeru. Hvala vam drugari što ste gledali ovaj video, puno mi znači vaša podrška. Obavezno, ko se nije subscribe-o, neko udari taj subscribe. Znači, sada smo na 2700, nadajmo se uskoro da bude 3000 subscribera. I drugari, kao i uvek, vidimo se u sljedećem klipu. Pozdrav!